Pozdrav svima, dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal. Ja vas pozdravljam sa evo još jednim videom kojeg želim podeliti sa vama. Na samom početku, Sveta Božja reč, Sveto pismo za vas koji možda nemate, prevod Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića, najstariji prevod na srpskom jeziku na ovom prostoru. Karadžić je prevod je iz 1844. Daničić je prevod je iz 1867. ili 76. Nešto beše tako. Jezik je iz tog perioda, nije previše peglano. Tu i tamo, pored neke reči, je stavljena zvezdica da bi se ta arhaična reč stavila kako bi je danas razumeli, kako bi je danas značili, kako bi je danas shvatili. Tako da vi koji nemate, a želite da imate Svetu Božju reč, možete poslati vašu adresu i broj telefona na docusangelos@yahoo.com i to će pisati ovde u baneru ispod i ja ću vam poslati primjerak Biblije, uglavnom šaljem na teritoriju Srbije, ćirilični je font, nemam na latinici, možda poneku samo, ali eto to bi bilo to što se tiče Biblije. Ona je sveta Božja reč, Božja istina, Božje otkrivenje njegove volje, njegove ljubavi, njegovog sina, njegove milosti za ljudski rod, kako ljudi mogu da dobiju spasenje, kako mogu da budu preporođeni i kako mogu da dobiju dar večnog života. To je suštinska tema, centralna tema plana spasenja, biblijskog teksta kojeg imamo u Bibliji, svejedno koji je prevod, to je glavna tema. Kako je čovjek pao u greh i kako može dobiti spasenje. I sada u ovom vremenu kada je priča o Omikronu toliko postala zanimljiva i sada su počeli da kokodaču na televiziji neprekidno o tome i digli su veliku galamu kao koke kada je ujutro izađu u dvorište i onda petao počne da galami i svi ostali počnu da galame, to je sve ostala peret počne da galami i to je jedna opšta graja i nešto slično tome vidimo sada i u medijima, počeo je najpre Svetska zdravstvena organizacija da galami o tome, a onda su svi ostali počeli da galame o tome i to je nekako ta kakofonija koju možemo čuti u svetu, gde svi govore o soju koji se širi munjevitom mrzinom. U Engleskoj, recimo, to je onako vrlo interesantno kako se to tamo odvija, pa i u drugim zapadnim zemljama i vidimo da se ista priča ponavlja kao i sa Deltom prethodnom. Opet imamo lockdowne, zaključavanje, PCR testove na graničnim prelazima, onda nemogućnost da se izađe, da se proslavi jer ide Božić i naravno uvek kada dođe neki praznik, iako Hristos, mnogo puta sam već rekao, nije rođen 25. decembra i 25. decembar ili svejedno 7. januar, nema ništa zajedničko sa Hristovim rođenjem, jer u pitanju su samo kalendari. Ipak ljudi tada nešto koliko toliko razmišljaju o Hristu, međutim, ne želi se o tome na takav način raditi, nego sad je Omikron i sada ćemo zaključati tu i onako već hrišćanski otpad u Evropu, još više ćemo i zaključati da totalno to propadne. A interesantno je s druge strane da kada je neki okultni praznik, neko satanističko čudo, noć veštica i slične stvari gde se obožava satana direktno, najdirektnije moguće, e onda nije problem. Ali kada je ovako nešto uvek je problem i to se već ponavlja dve godine za redom. Ti događaji se baš tako nižu i tako ih postave, da baš tada je nešto sada eksplicitno loše po ljude i sad mi moramo da se brinemo o njihovom zdravlju, pa ovo drugo je sada manje važno u odnosu na to prvo što se dešava, taj neki praznik. Tako da je ovo zaista, ako postaje degutantno, postaje smešno, ali nije ni smešno, nego je zabrinjavajuće. Kako tako i na takav način pristaju svi upravitelji, knezovi i vladari ovoga sveta, oni koji upravljaju državama nisu baš svi na toj strani sila tamo i neki nisu, ali kako ne postoji neka snaga, neka sila, neki ljudi koji imaju malo časti i morala da se svemu tome malo suprotstave i da kažu dosta je, do duše u Australiji vidimo da je tamo, postoje sada i različita shvatanja i različiti pristupi
u nekim od tih regija koje oni imaju i oni koji vode i upravljaju tim prostorom, da je neki kažu da mi ne možemo više ljude zatvarati i prema njima se odnositi kao prema maloj deci koja nemaju pojma šta rade, nego moramo da poštujemo njihovo prava, s ovim se mora živeti. Ako je već tako, onda sa tim se mora živeti. Ali opet, s druge strane, to se zna i u Evropi, jer oni ljude tretiraju kao malu decu. E sada svi idete u ćošak i tamo morate da sedite dok vam mi ne kažemo da možete izaći iz ćoška. I taj ćošak najviše, ovako, Austrija propagira to zaključavanje. Obaveznost ovoga i onoga. Nemačka je isto tako. U Engleskoj vidimo da sada se opet digla galama zbog omikrona, vrlo velika galama, gde se pozivaju na... Mada opet s druge strane, interesantno je da oni koji pozivaju ljude da se druže s bodljikavim prasićima, kažu, pa, kad je reč o omikronu, ti bodljikavi prasići nemaju nikakav uticaj, gotovo ne štite ni od čega, kad je reč o tome. Neki od njih kažu, i to ljudi koji prosto danas kažu jedno, drugi sutra dan kažu drugo, ali su u vlasti u tim stožerima i u tim koji odlučuju o tome šta će biti sa narodom, da li će ići u ćoš ili neće ići u ćoš. To je jako interesantno da možemo da čujemo i takve neke izjave. I svakako da sve to zajedno već znamo o čemu se radi, znamo šta je namera i znamo kuda sve to ide. I taj kolorit će verovatno potrajati još neko vreme, svakako još neko vreme. Ljudi će biti pritiskani, ljudima će se nuditi ovo i ono. I vidimo da su sada izbacili neke kompanije lekove i oni sami kažu da su u njima nalazi neki mali mikročip koji javlja kompaniji da je ta tableta progutana. E sad, kome javlja, šta javlja i šta taj sve radi, to je sad veliko pitanje. Šta se tu zapravo dešava, jer dve kompanije su izbacile te lekove i naša zemlja, to je Srbija, je prva među prvima nabavila te lekove, kažu naši predstavnici moći i mogu i vlasti i mogu misliti ko će to prvi da proba, verovatno oni koji su entuzijasti da odlaze i da kažu da su bolesni, mada ima i bolesnih, definitivno ljudi koji baš fino za glave. I ne samo da zaglave, nego mnogi izgube život, što nije baš dobro i što nije jednostavno. Cela ta procedura je takva da je vrlo, vrlo upitno šta se sve tu dešava. U svakom slučaju, Božja reč Biblija nam daje pregršt odgovora na pitanja koja nas ponajviše muče u ovom vremenu, a to je gde se mi to sada u stvari nalazimo na proročkoj skali Božje reči. Jer svakako da kako god vezano za ovu veliku globalnu prehladu, kako god da se ona dešava, da li je ona veštački uzrokovana ili prirodno, da li je ona simulirana i koriste se neke druge metode ili ne, svakako posledice i promene koje se dešavaju unatoč svemu i zbog svega toga što se dešava, su vrlo, vrlo dramatične po običnog čoveka, po stanovništvo. Te posledice se tiču i zdravlja ljudi, tiču se njihovih sloboda, tiču se njihovih prava i tiču se svega. I očito je da Sveta Božja reč nam govori da će pred sam kraj istorije sveta biti ovakvih pojava u svetu, da će se bezakonje umnožiti, da će ohladniti ljubav mnogih, da će omrznuti drug na druga, da će izdati otac sina, da će majka mrzeti čerku i da će to biti jedan opšti haos podele, jedan opšti haos netolerancije unutar društva, unutar sveta, unutar porodica, unutar svega. Zašto se to dešava? Zato što ljubavi prema istini nisu primili i zato što moćna zabluda dolazi na ovaj svet. Jer kada čovjek nema kompas i kada ljudi nemaju kompas u ovakvim smutnim vremenima u kojima mi živimo, onda je vrlo teško prozreti i proniknuti u događaje. I
ono što možemo slušati, što možemo videti, da mnogo tih analiza možemo čuti, analitičari govore sa istorijskog, sa ekonomskog, sa socijalnog i različitih drugih aspekata, govore o ovoj krizi, o ovoj situaciji koja je takva kakva jeste, i ne uspevaju da ponude rešenje. Imamo pravilnu definiciju problema, ali nemamo pravilnu definiciju rešenja. Rešenje bi bilo da se narod probudi. Naravno, bilo bi dobro kada bi se narod probudio i kada bi se narod okrenuo ka Gospodu i kada bi se narod usprotivio svemu, onda bi kompletan narod, onda bi to moralo da stane jer ne bi moglo da funkcioniše. Ali očito je da nas Biblija izveštava da to neće biti moguće, jer sam tekst u Bibliji kaže da su ljudi zadivljeni, opčarani zveri, i oni hodaju za njom i poklonili su se zveri i poklonili su se zmiji. Zveri, zmija, politički taj sistem poslednjih dana, i zmija je sam Satana. I govorili su ko je kao zveri, ko može ratovati s njom. Što znači da ta opcija da se ljudi probude, da se ljudi pokaju, da se ljudi promene, da se ljudi okrenu ka dobru, otpada. Jer ne može to da se desi. Sada mnogi će pitati zašto ne može da se desi. Da li je Bog kriv za to? Naravno da Bog nije kriv zašto to ne može da se desi. Zato što je to stanje ljudi, njihovih... To je njihova odluka da idu tim putem koji je takav kakav jeste. I vidimo da posledice tog izbora, tog puta kojim se ljudi kreću, su prilično dramatične. Po stanovništvu, po svemu onome što, kako oni žive, i nestašice hrane, i inflacija, i ekonomski slom koji preti, i gubitak radnih mesta, i nemogućnost plaćanja računa, i gubitak života, i svega ostalog, posledice su katastrofalne. Kako god je, šta god je uzročilo i kogod je iza toga, posledice su katastrofalne. Međutim, ono što ljudi, čini mi se, više žele, a to je da se vrate u staru normalnost, da ovo nekako prođe, i stalno im se nudi ta šargarepa, da oni prihvate sve te mere koje se njima predlažu, to je šargarepa, da bi se vratili u staro stanje, a opet i koji tu šargarepu drže, oni kažu nikada se više nećemo vratiti u staru normalnost. Ali nekako ljudima godi da čuju to, da to ipak može da se desi, da dođe do promene i da se vratim u staru normalnost, ali svi oni koji vode ovaj poredak stvari i događaja u svetu kažu da nema povratka na staro. Što znači može da se ide samo napred i da se izvrši ta kompletna promena, tranzicija sveta, vlasti, moći, mera i svega ostalog što svet definiše kao takav, gde će ljudi izgubiti sva svoja prava i sve svoje slobode. I to je ono što je zapravo pozadina svega ovoga, a upravo je to opisano u 13. poglavlju. Kada se ljudi zadive za zveri, kada se ljudi poklone zmiji, kada se poklone zveri, Božja reč nam kaže da će ljudi izgubiti svoje slobode i da će se doneti despotski zakoni, ili bolje rečeno, vrlo okrutni zakoni, da se ne može kupovati i ne može prodavati. I to je ono što je sada prilično na sceni. I vidimo sada, pošto su ti praznici, da na graničnim prelazima svi traže PCR test, sve jedno da li si ti bio u društvu boljikavih prasića jednom, dva put ili tri put, uopšte nikoga nije briga, moraš imati negativan PCR test. Pa čemu onda boljikavi prasići kada to niko živ ne priznaje, osim što na osnovu toga i na osnovu njih možeš imati QR kod koji ti omogućuje da prelaziš, da ulaziš u neke prodavnice, ali ne možeš da prelaziš granicu bez PCR testa. I to je prosto onako, ljudi to čuju i onda kažu, pa dobro, okej, sad takva je situacija kakva je, a ona nije nimalo dobra. Tako da 13. poglavlje knjige Otkrivenja vrlo opisuje taj istorijski moment, istorijski trenutak kada će sve doći u to da će se ljudi pokloniti zmiji, da će se ljudi pokloniti zveri, da će govoriti ko je kao zveri, ko se može tome suprotiti. I u tom trenutku kada se to bude dešavalo, a to se sada dešava, knjiga Otkrivenja kaže da će prosto naprosto ljudima biti oduzeta prava, da niko ne može ni kupiti ni prodati,
To je prvi korak, to su sankcije kakve smo mi imali kao država Srbija od 91. ili drugi, ne znam tačno kad je bilo, pa je to trajalo do 99. kada su nas olupali NATO avioni raketama po glavi. Onda smo imali sankcije. Prvo smo imali sankcije da nismo mogli da kupujemo i prodajemo, pa se švercovala nafta iz Rumunije, iz Bugarske, odakle god je moglo da se dovozi i nafta i sve ostalo što je bila potreba naroda da bi preživeo je navagano sa svih strana, ali nisu bili zadovoljni sa tim sankcijama, pa su na kraju odlučili da pobiju narod, da bombarduju, da rasture državu i da naprave od nju prah i pepeo. I onda su oni rekli da će to za 3 dana uraditi, pa su se malo preračunali i 70 nešto dana su oni dangubili tu, napravili su ogromnu štetu, ali nisu uspjeli da urade ono što im je bila konačna namera i konačni cilj. E, to je interesantno. Prvo ti daju sankcije, da ne možeš ovo i ono, a onda posle krenu da ubijaju ljude. I 13. poglavlje knjige Otkrivenja kaže nam upravo to. Mi imamo to decenijsko iskustvo na ovom prostoru, kako je to radio NATO i ti globalni moćnici, globalne sile, i niko im nije mogao ništa. Prekršili su sve moguće međunarodne norme, prava i propise, i nikome ništa. Što bi narod kazao, pojeo vuk magarca i nikome se ništa nije desilo. I to se kao završilo i onda sad oni nas disciplinuju i kažu, vi nas treba da poštujete i volite, mi smo to radili za vaše dobro. I još su nazvali celu tu operaciju 99. milosrdni anđeo. Jeste, ali pali anđeo satana ne može da bude milosrdan, niti su oni bili milosrdni. To je bila sve igra i naravno znamo šta se desilo iza svega toga, još su doveli svoje ljude nakon toga i opljačkali sve ostalo što se moglo opljačkati. To je model za globalni svjetski poredak. Ono što su radili sa SRJ svojevremeno i ono što su prvo svoje sankcionisali, a onda su je tukli i ubijali ljude, to je ono što 13. poglavlje govori. Prvo će se neće moći ni kupiti ni prodati. I to je ono što sada vidimo, a onda dolazi ono što kaže tekst u knjizi Otkrivenja 13. glave, da se pobiju svi oni koji ne prime žig ili na čelo svoje, i to je crvena linija preko koje ne mogu preći, koju Gospod neće dati da oni pređu. Interesantno, te 99. i ovde bilo je bombardovanje, oni jesu okupirali jedan deo teritorije, ali nisu mogli da pređu crvenu liniju, tu da urade to sve što su oni zamislili i što su hteli, jer Gospod nije dao. Kada govorimo o globalnoj situaciji u svetu, odnosno na stanovništvo sveta, ta crvena linija, to je crvena linija koju neće moći da pređu, oni će u jednom određenom istorijskom trenutku doneti, ili već imaju takvu odluku, koja negdje tamo stoji, koja će nekad biti aktivirana kad dođe trenutak za to, po njihovoj proceni, da oni koji se tome protive, jer vidimo da postoje ti nekakvi logori i u Australiji, neki su i bili tamo, i Austrija slično gradi, Nemačka, oni imaju iskustva s logorima, vrlo bogato iskustvo iz prošlosti, i uopšte im ne manjka pamet da tako nešto ponovo naprave. I onda će se verovatno na kraju, ne verovatno nego 100% ići na tu varijantu, da oni koji se svemu tome protive, a tu će biti ne samo ova priča o QR kodovima, nego će se uključiti i zelena agenda i Green Shabbat, to je zelena nedelja, i to kada se sve bude spojilo u jednom trenutku, da li će u 22. ne znam, moguće je da ide se u tom smeru, ako će se ići dinamičnije, ako će se ići sporije, može da bude koja godina kasnije. U svakom slučaju, kada dođu do te crvene linije, da se pobiju koji se godine poklone zveri ikoni njezinoj, to je trenutak kada se istorija sveta završava. To je trenutak kada Hristos ponovo dolazi. Kada će se to desiti, to zavisi isključivo od onih koji donose takve odluke. To će biti smrtna presuda koja će biti donešena na međunarodnom nivou, ali smrtna presuda ovome svetu. Jer ono što su zamislili da urade, taj posljednji korak neće moći da urade ovoga puta. U prošlosti je toga bilo jako mnogo i bilo je mnogo pogubljenja ljudi od strane, recimo, katoličke inkvizicije. Preko 60 miliona ljudi je pobijano u tom nekom dužem istorijskom periodu. To je ogroman broj ljudi koji su nastradali i zbog toga se crkva izvinula
svetu 2000 i neke godine papa je izašao i izvinuo se svetu za zlodela i ubistva ljudi od strane inkvizicije. To je javno i to je bilo na televiziji. Mogli smo da čujemo i mogli smo da vidimo. Tako da mi ulazimo u jedno istorijski jako turbulentno vreme. Priča o Omikronu će biti interesantna, evo ovaj decembar, to da prođe Božić, pa će to biti verovatno interesantno i u januaru i u februaru. I negde oko marta će doći nešto verovatno drugo, jer tada treba da se pređe u neku novu fazu celog ovog procesa. I 2022. godina će biti vrlo, vrlo, neću reći interesantna, nije ona interesantna, bit će vrlo komplikovana godina, zato što tu mnogo još toga treba da se sprovede u delo, da bi se taj globalni poredak instalirao, ali cena toga će biti vrlo visoka i, kao i uvek, svu tu cenu će morati da plati običan narod. Obični ljudi, oni će morati da plate tu cenu i kao i sada što se račun ispostavlja isključivo narodu i narod plaća. Narod je u lockdownu, narod je zaključan, narod ne može ovo, narod ne može ono. Oni koji donose odluke, za njih to baš ništa ne važi. Oni su potpuno slobodni da idu i da se kreću i da šta god. Za njih to jednostavno nije merodavno. Svakako da ovo istorijsko vreme je interesantno vreme, zanimljivo, mada nije baš najbolje živeti u zanimljivom vremenu, bolje živeti u dosadnom istorijskom vremenu. I Zapad je imao to dosadno istorijsko vreme koje je trajalo tamo od 60. godina, pa evo sve do 2019. godine, a onda je došlo to istorijski interesantno vreme i za Zapad, ali i za Istok, i za Sever, i za Jug, i za sva četiri meridijana, i meridijana sva četiri kraja sveta, Istok, Zapad, Sever, Jug, da je obuhvaćen celokupan svet u onome što se danas dešava i što definitivno stvara ogromnu tenziju i ogromnu napetost i strah kod ljudi i neizvesnost. Zato je Biblija jako važna u ovom vremenu, jer nam ona otkriva događaje koji se dešavaju i razotkriva njihovu pozadinu i njihovu konačnu i krajnju nameru. Krajnja namera je užasna. Dakle, 13. poglavlje govori da se pobiju koji se god ne poklone. To je krajnja namera koja će pre ili kasnije kao zakonska odredba biti donešena, ali to će biti crvena linija preko koje se neće moći preći. Naravno, onog trenutka kada se takav zakon i dekret bude doneo, a doneće se u jednom trenutku jer će na ovaj ili onaj način, veštačkim putem ili pak nadprirodnim putem, situacija u svetu bivati sve gore i gora. I ta nestašica hrane i bit će dosta tih prirodnih katastrofa o čemu Biblija govori, onda će neko morati da bude kriv za sve to i naravno bit će krivi oni koji žele da ostanu autentično verni Bogu i autentično izvorno onakvi kako ih je Gospod stvorio. I oni će naravno biti krivi za sve to i onda će se na tom globalnom nivou doneti jedan takav dekret, jedan takav zakon, kao što sada imamo zakone koje su donešeni u Austriji, u Nemačkoj, u Australiji, u nekim državama, ne svuda i negde drugde još, koji su vrlo, vrlo rigorozni, tako će i to biti donešeno, ali na celom svetu, baš kao što se ovo odigrava u celom svetu, manje ili više. I naravno, upravo to što se odigrava sve ovo u celom svetu, znači nije samo jedno usko geografsko područje ili možda nešto šire geografsko područje, nego sveukupna ravan ljudska je obuhvaćena celim ovim procesom i događajem, to svakako ukazuje da se nalazimo u vrlo, vrlo specifično istorijsko vreme i kada dođe taj istorijski trenutak da se donese i takva odluka, ta mračna odluka, onda je to trenutak kada Bog počinje da izliva sedam čaša gneva, jer u to vreme kada se takva odluka bude donosila i kada bude bila doneta, Boži sveti će već imati pečat Boži na sebi, ovi drugi će svejedno već imati žig zveri na sebi i jedni i drugi će imati žig zveri na sebi. I onda će se doneti taj dekret, taj zakon da se unište svi oni koji ne poklonimo se svemu tome i celom tom sistemu koji se izgrađuje. I to je trenutak kada počinju da se izlivaju sedam čaše gneva i to u nekoliko dana to će biti manje više dovršen taj proces u svetu.
I onda usleđuje odmah nakon toga drugi slavni Hristov dolazak. I to se naziva vreme velike nevolje. Ovo vreme koje mi sada živimo je malo vreme nevolje, kada je nevolja tu prisutna je, još uvek je više nelagodnost, a manje je nevolja. Ali je to takozvano malo vreme nevolje, kada su pritisci tu, kada se dešava dosta toga u svetu, ali kada dođe vreme velike nevolje, e, to će biti sačuvaj i zakloni, spasavaj se ko može, a spašće se samo oni čija imena se budu našla u tom istorijskom vremenu, zapisana u knjigu života jagnjeta zaklanog od postanka sveta, samo oni koji su preporođeni u Hristu, koji nose pečat Boži na sebi, koji imaju novo srce i novi um i koji su postojano odlučili i postojano ostali u toj odluci da budu na Božoj strani bezuslovno, bez obzira na sve okolnosti života i pritiske koje će život donositi kao izazov pred njima. I to je ovo istorijsko vreme koje sada teče i koje onako kojemu idemo u susret. I svakako će svet proći kroz, kako kaže Hristos, bit će vreme kako nije bilo otkako je ljudi na zemlji. I zaista mislim da ovakva kampanja uzidanja Babilonske kule nije bila u svetu koju sada imamo. Globalna kampanja, globalni program, globalni projekat za celi svet. I to se sada ponavlja i baš kao što je bilo u vreme zidanja Babilonske kule, kada je se pokušao sagraditi Babilon i kula, koja će biti remek delo i spomenik ljudske sile, jačine i pobune protiv Boga, tako se i sada kreira taj globalni poredak koji treba da bude spomenik ljudskoj jačini, kao što kaže Nabuhodonosor, nije li to Babilon veliki što ga sazida moćnom desnicom svojom, i upravo to mi sada možemo i da gledamo svojim očima, taj moderni Babilon se izgrađuje. Moderni Babilon je zapravo termin za zbrku međunarodnog novog svetskog poretka, koji oni žele da dovedu u nekakav red i nekakvu kontrolu, jednu višu superkontrolu naddržavnu, nadnacionalnu, koja bi mogla da funkcioniše. I vidjet ćemo koliko će taj proces uspjeti da se odvije do kraja. U svakom slučaju, imat ćemo jedno vrlo uzbudljivo vreme pred sobom, sa vrlo mnogo događaja, vrlo uzbudljivih i vrlo opasnih događaja sa kojima će se svijet suočiti, kroz koje će morati da prođe svakako. I ceo taj proces će se završiti u velikom, slavnom, drugom Hristovom dolasku. Mi smo sada u jeku toga, ti događaji su tu i oni se odigravaju. Tebi, Bože naš, silni, sveti, pravedni, sila, slava, moći, čast neka je na tvojoj ljubavi i milosti. Hvala neka ti je što živimo u ovom uzbudljivom vremenu, kada se sve ovo dešava i kada vidimo da se ispunjavaju tvoje reči doslovno u istorijskom vremenu u kome živimo. Hvala ti što vidimo da je tvoj dolazak jako blizu i što svi pokazatelji i parametri ovoga sveta govore o tome da smo blizu tvog slavnog dolaska i povratka. Blagoslovi nas da budemo potpuno na tvojoj strani, da ne odustajemo od tebe ni nalevo ni nadesno. Čuvaj nas u ovom složenom vremenu i ovim kompleksnim događajima. Molim te za one koji su bolesni, koji teško dišu, ti, Gospod, isceli i pomozi im. I dečici pomozi, onima koji su u bolnicama, Gospod, usliši njihove vapaje, njihovih milih i dragih, isceli ih. I blagoslovi sve one koji su uplašeni, koji su izbezumljeni, koji su u ogromnom strahu u ovom vremenu, da nađu mir i sigurnost u tebi, u tvojoj reči, u tvojoj istini. Jer ti, Gospode, imaš posljednju reč u svemu i šta god da se dešava, dešava se sa tvojim dopuštenjem, jer je vreme da se reči tvoje ispune doslovno. Zato nas ti čuvaj, štiti i blagoslovi, budi naša prednja i zadnja straža, tebi sva slava, sila, moć i čast neka na ljubavi, milosti i dobroti. U ime ljubljenog Sina Hrista, našeg Spasitelja, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.